8. maja u crkvi Hrista Spasitelja u Arkediji posle liturgije obeležit će se u organizaciji Srpskog kulturnog centra naš tradicionalan praznik Đurđevdan. Posle ručka i muzičkog programa obogatit će i naše gošće, a to su kulturni ambasadori Gordana Petković iz Toronta i Gordana Nenadović iz Čikaga. Pozivamo vas da se družimo i radujemo. Za sve koji imaju mladu decu, ovo je odabran trenutak da se susretnu sa dva stvaraoca lepih dela i time budu inspirisani našom kulturom. 8. maj, 14:24, South Baldwin, Arkedija. Dođite da se radujemo.